Pink RS obelodanio istinu o njihovom odnosu. Anđela Đuričić u ponedeljak je priznala nove detalje o odnosu sa Pavlom Jovanovićem, o kojima je do sada ćutala, a to je da su zajedno bili u etno selu i da je za rođendan od njega dobila minđuše. Ali nije mogla da se seti da li joj ih je lično dao ili poslao. Mi smo stupili u kontakt sa Pavlom kako bismo od njega saznali detalje koji su se njih izbrisali iz pamćenja. Drago mi je što je istina izašla na videlo i što se sve pokazalo da je onako kako sam i rekao. Tačno je da sam kupio minđuše i poklon za rođendan. Da li lično sam joj dao, jer takve poklone uručujem lično. Što se tiče etno sela, bili smo u par njih i u Stanišiću smo išli svo troje zajedno, mada na Košutnjaku kumu nismo vodili, tako da eto, družili smo se, provodili vreme i sve što sam izneo stojim iza toga. I da stan je moj u mojoj kući nikako iznajmljen. Ovim putem se izvinjavam svim vašim kolegama koji me redovno zovu da gostujem ili da dam izjavu, ali ta priča me ne zanima, kao što sam već i rekao, da me nije uvredila nikada ne bih se oglasio, govorio je za naš portal Pavle Jovanović.